rekoše oni da će da bude tu. Ovdje sam bio kad je trv bio. Ja mislim da je to širom otvoreno sad tu. Možda su i zaključili, vidite da su spolja gladac, a unutra lanci i katanci. Bio sam tu, imam snimak, to ću da stavim. Ova vrata treba da se promene. Evo ga, otvoreno. Otvoreno. Gledajte. Gledajte. Opa. Gledajte. Zadružni dom. Šporet. Koliko je to? A ovdje je za salu beš. Sad ćemo da vidim. Ne može. Sve što su mogli da otmu, oteli su. Džina je nema. Evo. Ovo je fino, vidite što je to lepo. Ima iza djeca. Ovdje su oni imali nekad debeš, valjda je tu. Jeste. Gledajte ovo, sve propalo. Ono što ja kažem stalno, koliko smo mi bogati, a bacamo sve i svašta. Evo ga. Tu ima podrum negdje. Evo je, gledajte. Oni zaključali. Što li se zaključavali kad odavde ulazu? Kantar. Susreti sela. Boj Negovac. Gledajte. Ali ovo je dobro što je gol. I gol tu igraju mali fudbal. Hala u Boj Negovacu. A tu su se krili, rekli su mi, za vreme bombardovanja. Otvoreno. Tu je bio njihov, da se ne omaknem, ja sam. Opa. Evo. Gledajte. Ovo su zatvorili, tu im je bio kafić. Oho. Tu im je bio kafić. A, tragovi. Tragovi noći. To je to. Dobro. Džina me zvala. Džina Micić. Pisala mi je na Messenger. Hajde, vidimo ovdje. Tu su se, kaže, krili u vreme bombardovanja.